kada je ušao u studio, Ivan Miljković mi je rekao, imaš ovde stalno neke tu suvenire iz sveta fudbala, ne znam, mnogo si koncentrisan na to. Međutim, ima suvenir iz odbojke. Ima suvenir iz odbojke, ima suvenir sa njegovim potpisom. Ovo nisi video. To nisam. Ali potpis jeste moj. Tvoj je potpis, da. Tvoj potpis i broj. To si mi dao dve lopte i to stoji tu, tako da znaš. Mislim, pazi, nije nikakav problem, možda doneseš i još nešto za, ova 48, za ovih 48 sati koliko si u Beogradu. Možeš još neki suvenir da doneseš, ali pre svega velika, velika zahvalnost što si ovde. Ivan Miljković, moj prijatelj i... Kako te ljudi doživljavaju kada te sada vide? Da li te doživljavaju kao olimpijskog šampiona ili te doživljavaju kao profesionalca ili te doživljavaju kao čoveka koji je ostvaren u poslu, u životu? Šta je prva asocijacija i šta tebi najviše prije? Kao prvo, hvala ti na pozivu. Drago mi je da imam priliku da sa tobom, a naravno i sa tvojim gledalcima razmenim neke, možda neke situacije iz života o kojima se nije toliko pričalo, ne samo iz karijere, već iz celokupnog života. Pa ne znam, u samom startu mogu da ti kažem da te generacije koje se sećaju uspeha krajem 90-ih i početkom 2000-ih godina me danas prepoznaju i mogu da kažem zahvaljuju mi se na, kako oni kažu, na ulepšavanju njihovog detinjstva, odnosno odrastanja i na pružanju nekog zadovoljstva tokom svih utakmica gde je ta zlatna generacija krajem 90-ih i 2000-te godine i kasnije ovo pružala svim tim ljudima u tom trenutku. Ljudi su dosta, da kažem, u mnogim situacijama iznenađeni jer sam neko ko se ne pojavljuje puno u javnosti, koji se nikad nije eksponirao i koji se uvek trudio da svoju profesionalnu karijeru da prikažem i pokažem jer je to neminovno, a trudio sam se da svoj privatni život ipak drži malo onako po strani iz raznoraznih razloga. Tako da u nekim situacijama ljudi koji me dugo godina nisu videli, a poslednji put su me možda videli ili uživo na nekoj utakmici ili na nekom ekranu ili u nekoj slici, se dosta iznenade kako smo se mi svi promenili, kako smo mi svi ovo još više porasli, kako smo naravno izgubili kose i boja kose se promenila, ali opet u nekom razgovoru, ovako na prvu loptu, ipak shvate da je većina nas, nadam se, i ja zajedno sa njima ostala u nekim normalnim okvirima gde bez obzira na uspehe i bez obzira na sve što se izdešavalo u prošlosti, ipak predstavljamo neke normalne ljude sa kojima može da se komunicira na normalan način. Kada pričaš o toj komunikaciji na normalan način i o tom pojavljivanju, prethodni put sam te video na nekom mediju kada si gostovao, na primjer, pre godinu dana na Bloombergu i pričao si na Bloomberg TV-u i pričao si o modernim tehnologijama. Koliko je zapravo to sada deo tvog profesionalnog života? Da li je zapravo biznis i moderne tehnologije osnovni deo tvog profesionalnog interesovanja u ovom trenutku? Ja sam jako ponosan da i pored profesionalne karijere i svih uspeha koji su se izdešavali u 17 godina moje karijere u inostranstvu, a ukupno više od 22 godine u odbojci, sam uspeo da budem motivisan, da se vratim na fakultet i studiram. Po preporuci ljudi u Srbiji, jer sam u tom trenutku bio u Srbiji, to je pre nekih 6-7 godina, sam upisao i studirao i završio FEF-u, odnosno ekonomiju i administraciju. I ja sam jako ponosan zbog sebe, a na neki način u tom trenutku i na primjeru koji sam pružio moje deci, gde se nadam da će to imati uticaj na neka njihova razmišljanja u budućnosti. Posle završetka fakulteta i naravno tokom studiranja, a takođe i tokom karijere, uvek su me zanimale neke druge stvari, neke inovativne stvari, neke stvari koje bi doprinele nekom poboljšanju, napretku ili generalno, ne samo vezano za sport, nego generalno i za ceo život. Da, nove tehnologije u jednom periodu svog života, u poslednjih nekoliko godina sam se bavio
i blockchainom, dok je blockchain kao tehnologija bila dosta, dosta atraktivna. Jeste, to su neke stvari koje mene zanimaju i koje zaista mislim da mogu da doprinesu nekom boljem životu i da olakšaju nama svakodnevni život. Ja sam se uvek trudio da svoj život maksimalno uprostim. Mislim da je generalno život jako prost, ali da smo mi ti koji ga na ovaj ili onaj način dosta komplikujemo. Tako da u cijeloj toj priči sam uvek bio neko koja žela da preuzme, da kažem, odgovornost na sebe. E ako onda to zavisi od mene, onda sam se trudio i naravno i dan danas se trudim da uprostim te stvari koliko god je moguće. A naravno, tehnologija je jedna od vrlo bitnih stavki koja nam u tome pomaže. Gde si se prvi put susreo sa tim, na primjer, ovo je komplikovano, ja hoću da ga uprostim? Ili da li možda mi daš neki primjer, ako ne možda se setiš iz prethodnog dela svog života, sada nešto što ti se dešava, neka najbanalnija ili najjednostavnija stvar? Pa ne, znaš kako, odbojka je vrlo specifičan sport. Ja je volim najviše zbog toga što omogućava da se odluke donose jako brzo, da nema puno vremena za razmišljanje, za razliku od nekih drugih sportova gde možeš povesti loptu, poneti loptu ili kako god već i na neki način je zadržati malo za sebe. Kod odbojke to nije moguće, a opet je vrlo, vrlo specifičan, jer za razliku od nekih individualnih sportova ipak se radi o timskom sportu gde tvoje odluke utiču na svaku sljedeću akciju, na svako sljedeće odigravanje i puno stvari naravno zavisi od tebe. U jednom periodu moje karijere, a to je, da kažem, neki zadnjih 5, 6, 7 godina, na nekom određenom nivou sazrevanja što se sporta tiče, ja sam došao do ideje i motivacije da ipak neka rešenja tokom igre više gledam svoju stranu i da pronalazim neke izazove koje ću sam pokušati da rešim, više zbog sebe i zbog moje strane terena nego zbog protivnika, koji je naravno bio taj koji je postavljao tu lestvicu koliko će ti izazovi biti veliki. Tako da nekog specifičnog primjera nemam, svaki dan, kažem, ono, se trudim da i najmanju stvar pokušam da rešim na što jednostavniji način, sa što manje utroška energije, a opet da kreiram sebi neko slobodno vreme koje ću iskoristiti na neki drugi način. Pre nego što samo nastavim to u vezi sa uprošćavanjem, naravno, zahvalnost Merkur X Tipu, zahvalnost Vernjanu na kafi. Ivan je popio, hoćeš ti još jednu kafu ili? Ne, da, popio je jednu, malo pre smo pričali, između ostalog, i o poslu, ali ako pričamo o pojednostavljivanju stvari, da li je pojednostavljivanje stvari to što, na primjer, sad dođeš u Beograd, evo početak februara, ti si na motoru, da bi brže stigao? Pa, ja bih to prenazvao nekim izazovom. A da? Pa, mislim, nisam razmišljao o tome, ipak volim Beograd, volim vožnju motorom, u Beogradu možda vreme trenutno nije najbolje, ali u Švajcarskoj ljudi su navikli da kažu i sve, ne postoji loše vreme, postoji samo loša obuća i odeća. Tako da mogu da ono, na neki način i to kažem. Dobro sam obučen, ipak je sunčano napolje, možda nije baš toplo, ali nije to izazov. To je opet neko uživanje i korišćenje svake prilike da se iskoristi život na najbolji mogući način i sve, jer čudan je svet danas, čudno je vreme, stvari se menjaju, ipak sam od onih koji to žele da iskoriste sve što mi se pruži, da svaki dan mi se završi, ako je moguće, na lep način, ili barem da se završi sa nekom mišlju da bilo je ovako, izvukao sam neku pouku iz svega toga i potrudit ću se da to bude ili drugačije ili bolje sutra. Ih bre, stalno si praktičan. To od kad te znam, praktičan si. Mislim, meni se to dopada. Znaš, meni je to interesantno i naravno reći ću posle i neke stvari u kojima si me usmerio s obzirom na knjige koje si mi poklanjao. Mislim da je to malo uticalo na mene, pozitivno naravno, ali na primjer sad mi je palo na pamet, to želiš da iskoristiš i da neke stvari, ti si jedan od prvih ljudi za koje znam da je kupio Smarta. Ti si vozio Smarta davno, davno i iz Italije si jednom došao Smartom, je li tako bilo? Sad se nešto sećam.
Znaš kako, prvi smart, pa evo i danas, u porodici se koristi, smart je kupljen davne 2000. godine, ko 98. godine, se sećam, je prvi smart izašao, a 2000. godine sam ja kupio prvi smart i odmah posle toga smo ga i dovezli, bili za Beograd. Bio je to onako redak automobil na ulicama mnogih gradova, pa i Beograda. Da, pa mislim, zbog praktičnosti, zbog mogućnosti korišćenja u sve većim gužvama po gradovima, naravno uticala Italija, u tom trenutku sam igrao u Italiji, pa eto to na neki način video sam tamo, pa smo onda to počeli da kupimo, da koristimo. Čak u jednom trenutku, sećam se, bila je zima tu negde oko 2001. godine, pa smo jednu gospođu na Brankovom mostu sreli sa smartom iz Rima, sa tablicama je pisala Rim, i eto, desilo se da budemo jedni pored drugih, pa sam rekao, gospodin, ja sam mislio da sam ja ludak koji je 1300 km vozio iz Italije, automobil spavao u Trstu, i ja i moj kolega Vušurević tada nosili raznorazne stvari i na neki način se poluselili iz Italije. Rekao, sad kad vidim vas iz Rima, rekao, ne znam da li ste ga dovezli ili niste, ali stvarno, i ono, kažem, već ima i ovi koji su ipak, ono, na neki način želeli da ipak, da pokušaju da i oni, ono, dovezu smarta ovde se. Da, u početku je to bilo, još uvek nije postao ni servis, nije se prodavao u Srbiji, bilo je malo problema, čak u jednom trenutku, 2000 neke druge, treće godine, znači pričamo neki 20 godina ranije, jedna od prvih rentakar agencija u Srbiji koja je imala smartove, par komada, to je bila moja agencija. Tako da, eto, smart je na neki način deo života, deo tog načina življenja mene i moje porodice. Kako si se smestio ti u smarta? Koliko je? 2.07, ali mnogi ljudi su ono, u startu govorili. Danas je to ipak drugačije, ipak puno ljudi je probalo i vozilo smarta. I ipak razumi da sa dva sedišta ima dosta mesta. Naravno, nije to automobil za prevoz od Beograda do Niša jedan put nedeljno, ali ipak za gradsku vožnju i za neki 10-15 minuta, pola sata u gradu, ipak završa posao. Čak imam jednog dobrog prijatelja kojeg srećem često na Adi u ovoj ekipi i pozdravljam sve njih koji igraju beach volley, Nadi Ciganli i sve, gde je on meni rekao da, znaš kako, kad sam video tebe u smartu, ja sam rekao, ja taj auto moram da probam, i ja kažem, u tom trenutku sam ja prodao džipa, kupio smarta, i evo do današnjeg dana samo menjam smart automobile. Da ne bude reklama samo za smartove, kada si živeo u Beogradu posle karijere, naravno tu su počeli da rastu klinci i sada je bio vama potreban veći auto, a ti si hteo da budeš, sad me ispravi, ali meni se činilo da si ti hteo na neki način da budeš malo i lojalan, pa si pitao kako da se nađe za tebe Fiat 500 XL. da bi stali svi. Ja, znaš kako, generalno u mojoj karijeri, mislim u mom životu do sada, po početku sportske karijere, ja duže od par meseci nisam živeo u Beogradu. I ta leta koja sam ja provodio, da kažemo, van reprezentacije od 2012. pa nadalje, smo mi dosta često putovali i kako bez dece, a posle toga i sa decom. Tako da taj period završetka moje sportske karijere se to desilo da smo bili ovde u Beogradu u tom trenutku. Ja nisam tražio ništa specifično, ali ta neka kombinacija na kraju iziskivala da se auto koji se proizvodi u Kragujevcu se napravi, pa se onda pošalje za Italiju, pa ja odem i platim novcu umesto ovde u Srbiji, platim u Italiji, pa ja taj auto uzmem tamo i onda ga vratim opet za Srbiju, što je bilo onako malo apsurdno. I u par navrata sam pokušavao da kupim taj auto ovde, eto, jednostavno sam želeo da to bude Fiat, iz nekih svojih ličnih onog razloga. Da sam došao u situaciju da dva puta sam pokušavao da kupim, i to je bila neka komplikacija ovako onako, i da sam ja otišao u prodavnicu, tu sećam se, u centru grada, i rekao, ljudi, da li ovde ima neko ko je sposoban u pola sata da mi proda automobil? Znam šta hoću, znam kako hoću, znam, kredit mi je odobren, znači sve imam, samo u pola sata da se mi dogovorim, da... I naravno, ispostavilo se zaista da su uspeli tu da mi pomognu i da mi to vrlo, vrlo brzo završimo. Apropo te praktičnosti, apropo takvih nekih stvari. I što se tiče samog života, ja sam dosta
dosta jednostavan i za oblačenje i sve to, nisam od onih koji kupuje da bi ono posle toga birali, nego kupujem samo ono što znam da ću sigurno nositi, da će mi sigurno biti potrebno. Da, ali nije lako. Ivane, kad gledam farmerke, mislim, tvoje moraju da budu duplo skuplje od mojih, moram ti kažem, mislim, pa zbog količine materijala. Pa, što se tiče oblačenja na neki način, ajde da kažemo i obuvanja i sve to, tu sam još relativno i dobar. Može se naći, nije da se ne može naći, ono, zaista, ali kažem, nisam od onih koji vrlo rado kupuju i sve, ipak ono, to što kupim volim i da nosim, dokle god može da se nosi, ja to nosim, onda posle toga ono, naravno ima rođaka, ima braća, ima raznoraznih i sve ovo prijatelja kojima su sve te stvari onako na neki način dobro dođe. Da li je ta praktičnost nastala, neki će tumačiti, iz horoskopskog znaka, ili je praktičnost nastala iz vaspitanja? Kakav je tvoj utisak? Za horoskop se ne razumem puno, mada dosta, da kažem, konstatacija slušam. Ja sam devica i znam da puno nas iz odbojkaškog sveta, pa i Nikola Grbić, i Slobodan Kovač, i još puno nekih drugih igrača su rođeni u tom znaku. Ali, ne znam. Mogu bi reći da je to neka kombinacija i možda horoskopskog znaka, ako su tačne te stvari koje su se vezuju za device. A sa druge strane, naravno, i neko kućnog vaspitanja. Ipak sam ja odrastao sa dedom koji je bio vojno lice 41. Posle toga JNA, a i roditelja koji su onako bili normalna radnička porodica, koji su 40 godina skoro radili od pola 8 do pola 3 popodne i putovali istim autobusom na posao i ipak se trudili da nama koliko god je moguće obezbede sve ono što je potrebno, a opet sa druge strane sam odrastao u nekom okruženju kao što je veliki grad Niš, te naravno opet nam je sve bilo dostupno i opet smo imali raznorazne mogućnosti. Možda ne kao u Beogradu, ali opet za razliku od mnogih mesta u Srbiji smo imali dosta prilike, a opet su nam i roditelji dosta toga pružali. Naravno, uvek imajući i usađujući nam neke moralne vrednosti za koje ja i dan danas držim i preko kojih upravo zbog dede i bake i zbog roditelja ne mogu tako lako da preći. Koliko je teško održati te moralne vrednosti u današnje vreme? A da opstaneš, da budeš uspešan, da budeš siguran, da budeš materijalno obezbeđen? Mogu da kažem da sam sa ove dve ruke, sa ovom mojom glavom, uspeo da sebe dovedem u situaciju nakon svih ovih godina da ona čuvena, ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se, mada nikad se nisam ono borio ni protiv koga. Ja sam ipak odlučio da se ne igram sa njima. A to, ta treća mogućnost, ne igrati se sa njima, dosta zavisi od neke prošlosti, od neke cele organizacije u mom životu. Ja sam se uvek trudio da imam neki svoj plan B, pa čak i plan C, da u svakom trenutku mogu da budem slobodan, da donesem neku odluku za koju smatram da je u redu, smatram da odgovara nekim mojim moralnim vrednostima i nekim stvarima za koje smatram da bi u velikoj veličini slučajeva trebalo da to bude tako. Razumem, prepoznajem, vidim da svako od nas je drugačiji, da ima neke svoje druge interese i da mora određene stvari da uradi, ali sa druge strane ima trener italijanske reprezentacije sada, vrlo uspešan trener i u klubu. Ovo je meni bio u jednom trenutku moje karijere, odnosno u početku moje karijere trenera u Italiji. U trenutku kad sam ja na neki način počeo da sazrevam kao ličnost, kao osoba, ne samo kao sportista, nego i kao osoba, gde on meni u jednom trenutku, svima nama, pa sam ja i to pokupio od njega, rekao, nikada ne treba silaziti ispod jednog određenog nivoa. Naravno, to se odnosilo na igru, na ponašanje u igri, na ponašanje prema protivniku i sve, ali ja sam to primenio i na život. E sada, u mnogim situacijama se ispostavilo da ta moja lestvica na kojoj sam ja postavio, to nikad ne treba silaziti ispod tog nivoa, je suviše velika,
odnosno visoka za neke, za, mogu reći, za većinu situacija u životu, ali gde sam ja njemu predno godinu dana kada smo se sreli posljednji put i pričali o tome, tom istom treneru, rekao, slušaj, postoje situacije kada ti zahvaljujem, a postoje situacije kada zaista govorim i ružne reči u sebi o tebi, upravo zbog toga što si mi na neki način postavio tu lestvicu, možda, odnosno, dao mi priliku da ja sam odlučim, a ja na neki način odlučio da ta lestvica bude suviše visoko. To je neka unutrašnja borba u sebi za koju ja pokušavam da je održim koliko god je to moguće. Ti da bi imao taj plan B ili taj plan C, ti si vrlo rano počeo da razmišljaš i o planu B i o planu C. Ti si vrlo rano prepoznao situaciju, okolnosti u kojima je bilo jasno da se nećeš čitav život baviti odbojkom i već si tada razmišljao kojim putem ja da krenem, kako da iskoristim trenutne okolnosti da bih čitav život mogao da ubiram plodove svoje pripreme, organizacije, vaspitanja, edukacije, izbora prave osobe za život, dece, kupovine, investicije i tako dalje. Odakle to? Odakle ta vrsta spremnosti, zrelosti, ne znam kako bih ti rekao. Ja, na primjer, nisam razmišljao i neke stvari, iako si ti mlađi od mene, neke stvari si ti meni otkrio, pogotovo sa onom knjigom Bogat otac i romašan otac, koja je jedna od knjiga koja je prekretnica u mom životu, investicionom. Tako da, možeš to da mi kažeš? Kako si ti to video? Zašto to? Sećaš li se da li si izdvajao novac? Mislim, opet, naravno, mojih 1000 pitanja u jednom. Ajde, da krenem od početka, pa će se sve to nadovezati neko i doći ćemo do kraja, do tog tvog ovog pitanja i sve. Ja kada smo mi živjeli u Nišu, to su bile 90. godine, znamo da je bilo tako vreme kako je bilo. U jednom trenutku se zadesilo da smo u stanu u kome smo živjeli sa bakom i dekom, znači moja porodica, mama, tata i brat i ja, nas četvoro, i baka i deka šest. Moja tetka od moje mame, znači od mog tate sestra, nije mogla da plaća više stan i morala je ona da se doseli kod nas sa malim detetom. Znači u jednom trenutku nas je bilo 8. Moja tetka je bila osoba koja je, kako bi moj tata rekao, detaljno studirala ekonomiju, detaljno znači 10 godina, ali zato u bivšoj Jugoslaviji nije bilo zimovanja i letovanja i mesta za te dve stvari koje ona nije posjećivala svake godine. I njena neka deviza je bila ne da li mogu to uraditi, nego kako ja to mogu uraditi. Možda sam ja to na neki način u startu preuzeo te od nje, da sve stvari se mogu raditi i treba postaviti pravo pitanje, to je kako. Tokom gimnazije u Nišu ja sam bio, mogu slobodno da kažem i ponosim se time, đak za primer, Vukovac, u dosta jakoj gimnaziji u Nišu. I taj boravak kod kuće sa dedom, bivšim vojnim licem, na neki način je držao to neko ustrojstvo i uređenje tokom dana dok mama i tata nisu došli sa posla, naravno. Moja želja jeste bila da upišem arhitekturu i da gradim kuće, jer smo u tom trenutku, tih krajem 80-ih i 90-ih, završavali neku zajedničku kuću u Niškoj banji našu. Tako da sam ja bio u toj priči cigle, majstor i sve ostale stvari gde su mi kao deca pomagali. Sledeća prekretnica je bila odlazak 96. za Beograd, gde se vrlo dobro sećam da su mi roditelji rekli da ti ideš za Beograd da učiš školu i da igraš odbojku. Šta god da se desi, tvoja soba je ovde, tvoj krevet je ovde, kazan je ovde, znači šta mi budemo jeli, to ćeš jesti i ti ovde. Niš je veliki grad, fakultetski grad, uvek ćeš moći da se upišeš ovde na neki fakultet jer imaš tu osnovu. Ovo i tvoj život će se i dalje nastaviti, a sve ostalo što uradiš tamo u Beogradu, pa možda i kasnije, će imati samo neke veće i pozitivnije posledice na to. Surovo je to što ću možda reći, ali što se mene tiče, sport bi trebalo i sportska karijera da bude deo života, a ne život ceo određene osobe. Zbog mnogih problema
koji se dešavaju posle karijere sportiste, gde postaju sportisti izgubljeni, ako im je sport sve u životu. Još jedna surova istina jeste da početkom sportske profesionalne karijere sportiste počinje polako da odbrojava sat unazad. Samo je pitanje kad će se završiti. Nekome se prekine nakon godinu dana zbog povrede, nekome traje 10 godina, a nekome može da traje 17, 18 pa i više godina, 20, zavisnosti od sporta ili zavisnosti od interesa i koristi u tom trenutku. Znaš, mnogi sportisti na kraju produže sebi karijeru i svi mi mislimo da igraju zato što vole, a u stvari neki vole da pobegnu od kuće, neki ne mogu da spavu jer su im se rodila mala deca, neki nemaju para pa moraju da nastave. Mislim, postoje različite priče. E, onog trenutka kad je meni taj sat na neki način počeo da otkucava 2000. godine kada sam otišao u inostranstvo za Italiju, još uvek nije bilo YouTube-a, Instagrama, socijalnih mreža i sve, tada su se dosta gledali filmovi, serije i sve. Ja sam umjesto toga voleo da čitam knjige. I odatle kreće na neki način moja ljubav prema knjigama, prema edukaciji, prema obrazovanju, prema nečemu što nije onako mass media koji se uvek nalazi oko nas. E, u tom trenutku sam ja počeo da se interesujem za financije, za ekonomiju, jer sam bio neko ko nije, jednostavno situacija je bila taka da nisam imao pomoć od strane porodice, gde nismo mogli da neki način, nisu eto imali ni iskustva, ni znanje svega toga da mi pomognu oko bavljanja mojim financijama i nekog novca koji sam ja tada počeo da zarađujem, tako da sam ja morao da se bavim time sam, da učim, da čitam, da se raspitujem, da se povezujem sa ljudima, da otvaram neke svoje nove vidike. I odatle kreće cela priča vezano za financije, ali i tada kreće priča o edukaciji, čitanju knjiga preko 50 knjiga godišnje, o traženju načina i razmišljanju kako bi ja na neki način osigurao, da kažem, kraj svoje karijere koji je bio neminovan. Znači, pre ili kasnije je to moralo da se desi, samo je bilo pitanje kada. E, onda sam ja tu počeo da se bavim raznim vidovima investicija, odnosno generalna ideja je bila da se sačuva taj neki kapital, naravno uz neki, da kažemo, normalan način života, dozvoljavajući sebi mogućnosti da s vremena na vreme, jedno letovanje ili jedno zimovanje ili jedno putovanje sebi mogu da priuštim, a opet sa druge strane, zbog obaveza u reprezentaciji, nisam mogao da planiram, nego je sve to bila kupovina karata, je danas smo izgubili, od sutra mi kreće 7 ili 10 dana slobodnog, znači kupujemo karte sada. Kupovina karata sada, znamo svi da je mnogo više da je mnogo puta skuplja nego kupovina i planiranje neko unapred. Tako da sam u cijeloj toj priči došao da umjesto postanem arhitekta sam želeo da završim nešto vezano za financije, za ekonomiju, za celokupni taj menadžment i bavljanje nekim svojim sredstvima koje sam uspeo da zaradim, koje sam neminovno i deo uspeo i da potrošim, ali opet smatram da suma sumarom uspeo dosta pozitivno da investiram svih ovih godina. Ali najvrednija investicija koju sam uspeo da uradim za sebe, za budućnost sebe i naravno svoje porodice, jeste edukacija na koju nikad nisam prestao da razmišljam. Još jedna vrlo bitna stvar, a to ću ti reći, to je jako sam ponosan na svoju biblioteku knjiga, koja ima preko 2000 knjiga kući i koja se stalno povećava, od te biblioteke nekih 90 možda i više procenata su sve knjige koje su pročitane. I da, jedna od prvih bitnih, onako prostih, ali dosta jasnih i ubedljivih knjiga je bila Bogati otac i romašni otac, koju sam i tebi toplo preporučio. Poklonio si mi, čak si mi je kupio i poklonio si mi. I sećam se, to je bila, znači sećam, išli smo negde kolima i ti si rekao, ej, stani, i kupili smo je u knjižari kod Doma omladine. Kod CKC. Kod CKC, izvini. Tako je, to je moja omiljena knjižara. I tu smo izašli i tu si mi kupio tu knjigu. Evo ti, pročitaj. I kad pročitaš, daj je nekom drugom na poklon. Ja sam je poklonio nekome, ne mogu setim kome, poklonio sam tu knjigu isto, ali je ta knjiga meni bila jako interesantna. A gde si prvi novac koji si zaradio, potrošio kada si došao u Beograd? Da li si vratio roditeljima? Da li si nešto stavio sa strane? Na šta si potrošio? Prvi ozbiljan novac sam dobio 98. godine za pripreme na
da pripremim na svetsko prvenstvo u Japanu, gde sam onako nakon mesec dana priprema, sećam se, dobio kovertu sa 1800 maraka. Gde je meni stipendija u Partizanu tada bila, ne sećam se, ali nekih reda veličine 100 ili 200 maraka. Tada. Što su za mene bili ogromni, ogromni novci. Sećam se da sam deo potrošio na sebe, to znam, a deo sam dao, naravno, roditeljima. I naravno, jedan drugi deo je tu, pomagao sam i tetku jer je bila bolesna i tako. Ali da, to su bili neki prvi onako ozbiljni veliki novci. Sećam se u nekoj onaj plavoj koverti, kao što se dolazi sudski poziv, tako smo bili dobili. I odatle ono je krenulo, ono da kažem, prvi veliki prihod koji je bio vezan za odbojku. Kako si reagovao kad si vidio taj novac? Jesi znao koliko će biti? Pa ne, nisam, iskren da budem, ja sam bio prezadovoljan što se uopšte nalazim u društvu takvih momaka, koji su pre toga 95. krenuli sa evropskim prvenstvom, pa onda 96. olimpijada, 97. isto u Holandiji, ako se sećam dobro, evropsko prvenstvo, i 98. se ja baš zateknem u toj reprezentaciji gde se ide na svetsko prvenstvo i čak dobijem mogućnost po meni da putujem uopšte sa njima. Nisam ja u tom trenutku, meni samo u glavi bilo da eto, imam priliku da, što ja volim da kažem, da se pojavila zlatna kočija. Svakome se od nas pojavi jednom, a neko ko je baš onako sretan mu se pojavi i dva puta. Parkira se zlatna kočija, otvore se vrata i kaže ti neko, izvoli. Misliš da svako u životu dobije bar jednu šansu? Siguran sam. Svako u životu minimum dobije jednu šansu. Ponekad nekome se ono desi da dobije. Kako bi, to sam te kasnije malo onako kad sam istraživao, čitao i sve to, kao što bi Seneca rekao, a kasnije i Robin Sharma i svi ovi ostali to preuzeli pa malo modifikovali sve, da je sreća samo brak između pripreme i prilike. Ja sam znao u tom trenutku da kad se kočija parkirala i sve, da sam spreman i da je to moja prilika za koju sam ja naravno i uspeo da iskoristim. Sad malo pre si mi rekao da zapravo kao dete nisi ni išao na more. Vi niste imali priliku da... Pa, nije da nismo imali mogućnost, ali ja ipak mislim da u tom trenutku se moralo se odlučiti da li ćemo ići na more ili ćemo završavati kuću. Ja mislim da su u tom, eto, trenutku moji roditelji ipak ono, odlučili na neki način da je kuća bila neki prioritet. Naravno, kažem, bili smo, koliko se ja sećam, i do Dubrovnika, i do Crne Gore, i do Grčke, ali ne toliko koliko se možda ono putovalo i svake godine da to bude konstantno. Ipak su, ono, po završetku škole i 3 meseca rapusta, mi smo dosta vremena provodili u Niškoj banji zajedno sa bakom i sa braćom od ujaka i bili celo leto tamo. Kao pretpostavljam i većina dece sa iz tog dela Srbije. Kad si shvatio da je odbojka zlatna kočija? Onog trenutka kada sam dobio poziv, otputovao za Japan, bio u ekipi koja je osvojila drugo mesto na svetu. I onog trenutka po povratku gde sam pokušao naredna 3 meseca paralelno da treniram u Partizanu i da idem na studije na FON-u. Jer ja sam umeđu vremenu upisao, položio prijemni ispit, upisao FON, krenuo tamo. I mogu da kažem, nakon 3 meseca muka i bukvalno raspada od 7 ujutru do 11 uveče, povratka kući, raznorazni treninzi, predavanja i mnoge stvari, sam ipak shvatio da u celoj ovoj priči postoji mogućnost da meni odbojka i sport donese nešto mnogo više, ne zaboravljajući činjenicu da pre ili kasnije ću se ja vratiti na fakultet, jer to umeđu vremenu postoji neki moj san koji sam želeo da ostvarim. Da li je bila teška ta odluka da prestaneš s fakultetom? Pa iz te perspektive nije bila teška, jer ono malo pre što sam ti rekao i sve, znao sam da šta god da se desi ću se uvek vratiti za Niš. To mi je znači sigurnost. Što se tiče sporta, da, probaću, pa koliko bude išlo, a posle toga, kažem, videću, nije mi nikakav problem bio da učim, čak nisam imao uopšte i problema. Reću ti samo jednu anegdotu, to je bio moj dolazak za Beograd 96. godine i u Partizan, kada sam se pojavio
na prvi dan, ja mislim, to bio u 11. gimnaziji, sportska gimnazija koja je tada bila u Šumicama, gdje nam je razredna i predavala i matematiku i gdje u razredu koje, pa mogu reći, broja i više od 50 đaka, što izgleda onako malo čudno, ali zaista je tako bilo u sportskoj gimnaziji, gdje posle nekog određenog zadatka sam se ja javio da uradim, imajući background iz dosta jake gimnazije iz Niša, i ovo, izašao na tablu rok od 2-3 minuta, rešio cijel zadatak, ispisao celu tablu, gde je jedini komentar koja je profesorka Galić u tom trenutku mogla da kaže, ne meni, nego razreda, to je bila, deco, nemojte ga pokvariti. toga se sećam. Ko je bio tada, da li je neko bio tada od poznatih sportista sa tobom u školi ili u... Pa vidiš, ja sam sedeo u klupi sa Adrijanom Budimir, znači rukometašicom u tom trenutku, znači koja isto i posle toga bila zajedno sa Tošetom Proeskim, kako ljudi znaju. Bilo je tu dosta fudbalera i košarkaša koji su bili sa mnom. Ja se sad tačno imena ne sećam, ali da, bilo je stvarno ono sportista kojima je naravno ta mogućnost školovanja od neki pola 10-10 do 2-3 zaista dosta značila. Bilo je naravno i onih koji su to koristili da bi se malo kasnije probudili i došli malo kasnije u školu, ali ipak sve u svemu mislim da je to jedan zanimljiv koncept koji bi zaista trebalo da se održi u budućnosti. Koliko je bitno čuvati školu i trenirati, to jest raditi, koliko je bitno za decu da ne idu vanredno u školu, pogotovo do fakulteta? Prvo, to zavisi od trenera. Ima neka priča da u početku deci su do neke 7-8 godine postoje određene ličnosti koje su vrlo bitne za njihov razvoj, da do 7-8 godine taj period jako bitan. Prvo, znači to da je tu porodica za početku, pa onda ide vaspitačica, pa onda ide učiteljica ili učitelj u školi, i kažu da do neke 12, 13, 14. godine jako bitnu ulogu po američkim istraživanjima i raznoraznim drugim institucijama, da su treneri ti koji su jako bitni i utiču na život mlade osobe. Ovo, kako bi ti rekao, ima dosta uticaja, vrlo je bitno. Naravno, zavisi i od same osobe, i naravno i zavisi od okruženja, i zavisi i od porodice, onog svega što se dešava unutra. Ako tu postoji neka saradnja, kompatibilnost i dopunjavanje, mislim da to zaista može da rezultate da osoba postane zaista normalna i spremna za neki kasni život. Kad su te prepoznali prvi put na ulici, kada si shvatio da uz odbojku ide i slava? Vidim da se smeškaš. Ne, smeškam se zato što mi se pojavila u glavi mi se pojavila scena gde se ja vratio sa svetskog prvenstva u Japanu 1998. godine. Dovezli su nas do hotela M. Tu ja krećem i krećem na Medak, gde sam tada živao čuvenom 50-icom. Sedim u onim šaragama pozadi na kraju, obučen u reprezentaciju i u torbici nosim srebrnu medalju. I sedim i vozim se do Medaka. Tada je možda ono krenulo i na fakultetu, na fonu u tom trenutku, a i ovako po ulici, jer naravno ta cijela medijska pažnja, posle toga su i novine počele da pišu, sportski žurnal i drugi sportski ovi magazini su počeli da pišu o tom uspehu. Naravno, pošto sam ja bio jedan od ja sam bio najmlađi u toj generaciji, onda dosta, naravno, to je bilo onako zanimljivo medijima, pa sam eto počeo da se pojavljuje malo više, i tada u stvari je krenula cela ta priča pojavljivanja i prepoznavanja. Koliko ti je taj nadimak koji si dobio kada si otišao u Italiju bio interesantan, ili kako si reagovao na njega? Na koji nadimak misliš? Da li je bio nadimak Mister Milijarda ili tako nešto, ili Mister Milion, ili da li je tako nešto bilo? Lube Mačerata, odnosno danas Lube Ćivita Nova, jer su se preselili u jedan grad vrlo, vrlo blizu, je bio jedini klub u tom trenutku koji je bio spreman da otkupi moj ugovor od Partizana.
I u tom trenutku taj ugovor je plaćen, tadašnji predsjednik kluba Golijan je išao na pregovore u Bolonju i tada je plaćeno za mene 1.000.000 nemačkih maraka, gde bi, što bi to danas u današnjem svjetlu nepojmljivo bilo, to je preko 1.000.000 eura sigurno danas, odnosno 2 milijarde turskih lira. Što je u italijanskoj odbojci to do tada bilo, nikad se nije desilo. I onda su mi, naravno, mediji u Italiji tada pisali i, naravno, neke stvari koje su se izdešavale, jer je Lube u tom trenutku smatran kao klub koji je bio vrlo sličan Interu, ulagao je puno para, nikada ništa nije osvojio. I sama ta priča o dovođenju jednog mladog igrača od 20-21 godinu i da je toliko plaćan samo za obeštećenje, izazvala dosta prašine u Italiji. Na kraju se ispostavilo da su oni uradili dosta dobru stvar. Meni je taj nadimak i danas ostao. Ja se iskreno nadam da je barem deo tog novca potrošen bio u Partizan i u razvoj odbojke u Partizanu, a i naravno kao posljedica odbojke u celoj Srbiji i Jugoslaviji tada. A kako je, da li tebi taj nadimak bio opterećenje u Italiji? Pa nisam ja u tom trenutku toliko razmišljao o tome. Taj nadimak je bio tu. Slušaj, ljudi pričaju, ja se ne obazirem na to. Moje je bilo samo da radim, da treniram, da uživam, jer tada u tim godinama je to zaista uživanje, da imaš mogućnost da si dobro plaćan za posao, u kome upoznaš nove ljude, putuješ, svakih nedelju dana se dokazuješ i imaš mogućnost da napreduješ. Mislim da je u tom trenutku života to zaista bio uspeh za mene i uopšte bilo kakvo pisanje, pa ni kasnije tokom karijere za mene nije predstavljao neki veliki problem. Da li te Beograd spremio za Italiju i u kojoj meri? I da li su se neke zamke ili mogućnosti pojavljivale i u Beogradu i u Italiji? Razlika između Beograda i Italije je u tome što sam... Beograd je ogroman grad i tada bio. Ja sam otišao u Maceratu koja ima neki 40-50 hiljada ljudi. To je velika, velika razlika. Ali mali uvod... Eto, vidiš, ispostavilo se da će tokom karijere se to mene pratiti i sve se vrtiti između ostalog na neki način i oko toga. A to je da sam ja došao u Beograd sa idejom ili ću ja pojesti grad ili će grad pojesti mene. Da li je to tačno ili ne, Sulejman Veličanstven je to izgovorio onog trenutka kada je došao pred grad koji je osnovao moj komšija, što ja volim da kažem, Nišlija, Konstantin, koji je baš takav grad odlučio da postavi na tom mestu. A gledaj slučaja da ja nakon hiljada godina se pojavim u tom gradu i čak i provedem jedan vrlo lep deo života, neki 6-7 godina u njemu. Ja sam došao sa tom idejom ili ću ja pojesti grad ili će grad pojesti mene. Sport mi je jako, jako pomogao u tome. Pitanje bi bilo da sam došao ovde, da nisam išao, da se nisam bavio sportom, nego da je to bilo samo studiranje i učenje. Ali, kažem, sport mi je pomogao i te neke ideje, ciljevi i razmišljanja koje sam ja imao, koje su krenulo od 95. godine i od časopisa Tempo, gde se prvi put na srednjim stranicama pojavio, sećam se kao danas da je bilo, poster reprezentacije Srbije pred odlazak na Evropsko prvenstvo 95. godine u Grčku, gde sam ja isekao svoj lik, svoju glavu, zalepio ga ovako na tom posteru, onako malo pozadi, i to mi je bila onako neka ideja koja je celog života, pa da kažem i karijere, me pratila, da sam ja to tako postao član reprezentacije i onda su stvari počele da se odvijaju nekim svojim tokom. Da li si znao engleski kada si otišao i kako je to bilo sa jezikom? Ne, engleski sam znao dosta dobro, zato što sam imao privatne časove na čuvenom radničkom univerzitetu, takozvanom u Nišu. Naravno, i škola mi je tu dosta pomogla. Latinski jezik, pošto sam bio u jakoj gimnaziji i to je bio jedan od jačih predmeta koji smo morali zaista da učimo, mi je dao vrlo dobru osnovu da naučim italijanski. Zanimljivost u Italiji je bila da svaka regija u Italiji ima neki svoj dijalekat. Družeći se sa ljudima koji su bili tu iz kluba, ja sam prvo propričao na neki način dijalekat, te bi onda su igrači koji su sa severa Italije, koji su onako malo, da kažem, školovaniji, su mi rekli, ali izvini, to se ne kaže tako, kako ti to pričaš? I sve rekao, ljudi, ovo sam ja čuo, naučio,
da tako pričaju, rekao, ali vrlo rado ću čuti kako bi to stvarno trebalo. Tako da mogu da kažem da razumem i dijalekat te regije gde sam, gde sam bio i gde dan danas vrlo rado idem, a opet i naučio pravi italijanski jezik, ali ne onako kako ga je učila moja supruga na fakultetu, onako iz knjige, već onaj ulični, svakodnevni jezik Italije. Italija je u tom trenutku zemlja koja, mislim i dan danas je, jedna jako zanimljiva zemlja i možda i možda čak i razvijenije u nekom smislu nego što, što se nama čini i istorijski isto jako, jako interesantno. Mnogi, na primjer, mnogi patenti su nastali u Italiji, to ljudi malo znaju, ali uglavnom Italija je trebalo bi da bude korak napred, korak dalje. Šta je tebe najviše impresioniralo tada? Na šta je ostavilo najjači utisak na tebe? Italija je jedna zemlja koja sa jedne i sa druge strane, da, sastavni deo Evrope, Evropske unije, NATO i svih tih tamo organizacija, saveza i kako i većina te zapadne Evrope, ali Italija ima neku svoju unutrašnju brzinu kako vidi da se neke stvari trebaju razvijati i Italija je jako dosledna tim nekim tradicijama, to je ispijanje kafe ujutru i kapućina, odnosno u 12 do pola 1 se počinje sa ručkom, posle 6, pola 7 se ide na takozvani aperitivo sa prijateljima, neizostavne su večere gde se zna, sad možda će pogrešiti, ali recimo petkom idu drugarice zajedno napolju, a subotom recimo idu samo muškarci, a nedeljom je zajednički ručak ono, za porodicu i familiju i tako to. Drže oni do tih nekih stvari. Internet, nove tehnologije, poboljšanja, financije, sve da, to utiču na njih jer su oni neizostavno deo celokupnog tog sistema, ali opet humanizam, renesansa, kulturno bogatstvo im opet sa druge strane određuju neki svoj način i tog života. Iz ove današnje perspektive i sve, Italija jeste lepa zemlja, Italija jeste zemlja sporta, Italija jeste zemlja odbojke, uz sve, da kažem, uspone i padove kako prati i naravno i ekonomija i kako prate celokupno dešavanje u svetu, ipak oni uspevaju godinama da zadrže taj primat kao odbojkaške vele sile. Baš pre jedno par nedelja sam bio u Bolonji na finalu kupa u Italiji sve i mogu potvrditi da zaista ti turniri i te završne delove, ne samo šampionat, nego i završni delovi određenih takmičenja su zaista organizovani na visokom nivou i zaista drže do toga. Šta ti je najlepša stvar koja ti se desila u Italiji? Ajde da pričam, na primjer, u profesionalnom smislu, da ne pričam u privatnom. Pa najlepša... Ali možeš, naravno, da kažeš ti. Ne, najlepša, ti znaš i sam da ja o privatnom životu ne pričam puno, čak možda sam i malo više rekao nego što obično volim da govorim. U profesionalnom smislu sam ja stasao kao prepoznatljiv odbojkaš. Nije problem otići u Italiju kao sportista. Da, treba zadovoljiti određen nivo, biti prepoznat, imati zlatnu kočiju, priliku da ti neko da odeš tamo i sve. Problem je ostati. Znači, problem je dokazati se i problem je, pored svog, sve analitike i skautinga koji rade na tebi i sve, bilo timski sport, bilo individualni, ostati tamo i nastaviti pružati sve bolje i bolje partije. Jer jedno je potpisati ugovor i otići. Puno sportista kaže, da, ja sam potpisao ugovor 2 godine, oni su dužni da mi sve to isplate, da. Ali u mojoj situaciji je glavni saldo se podvlači kada se završi ugovor. I kažemo, 2 godine si bio tamo, uspeo si da napraviš to, to, to i to, da li to odgovara onim novcima koji su te platili, zašto su te doveli? U mojoj karijeri, što se tiče kluba, pričat ćemo i o reprezentaciji kasnije, sve, a to ti mogu isto ono reći, neke zanimljivosti, jeste da u svakoj kalendarskoj godini, u svakoj zemlji u kojoj sam igrao, ja sam osvojio minimum jedan trofej. Da li je to superkup, da li je to kup, da li je to prvenstvo, da li je to neki evropski turnir, svake godine je bio minimum jedna osvojena titula, odnosno jedna medalja. I ja sam jako ponosan na to da, što se sebe tiče, mogu da kažem da sam svaki ugovor do poslednjeg eura odradio, zaradio
i platio porez. Ko te najbolje prihvatio u Italiji? U toj regiji gde sam ja bio, to je dosta, da kažemo, kako bi Italijani rekli, to je provincija. Ja sam zaista bio lepo prihvaćen od strane ljudi u toj regiji. Ne samo u toj regiji, već od celokupne odbojkaške javnosti. I sam ipak bio tip igrača koji je gledao sebe, gledao svoju stranu terena, gledao kako da poboljša sebe i svoju ekipu, više nego što sam se suprotstavljao drugima i pokušavao da uđem u neki konflikt, razgovor ili objašnjavanje. Čak sam na neki način, mogu da kažem, nezvanično dobio priznanje od strane Italijana 2011. godine na finalu Evropskog prvenstva u Beču, gdje smo mi pobedili 3-0, i gdje je bilo jedno 4-5 situacija gdje sam ja morao da razgovaram sa sudijom. Naravno, Italijani su tu bili odmah pored prvog sudije i u direktnoj komunikaciji, gdje su oni pokušavali da razgovaraju sa mnom, a ja sam razgovarao sa sudijom. E onda, nakon svega toga, kad se sve to završilo i vratio se u Italiju i razgovarao, onda su mi rekli, shvatili smo tvoju veličinu i shvatili smo da si ti u tom trenutku, umjesto da razgovaraš sa protivnikom i da gubiš energiju na protivnika i sve, ti si na neki način uticao na odluke sudije. I ti si pokušavao da ipak tim kontaktom sa sudijom pružiš neku, da kažem, energiju prema njemu, ostavljajući po strani sve ono što bi te možda isprovociralo ili sve odreagovalo. Tako da, eto, to je na neki način pohvala da ipak sam shvatio da i znao u toj pa i u mnogim drugim situacijama da prepoznam šta je bitno u tom trenutku, u stvari šta će doneti prednost mom timu. Bilo kakva rasprava sa protivnikom u bilo kojoj situaciji, ne da ja sam želeo ili ne želeo, ipak sam ja samo želeo dobro za svoj tim i da pobedim. A da li u tom smislu slađe pobediti zemlju u kojoj igraš ili ti je sve jedno bilo, zlato je zlato? Pa da ti budem iskren, Italijani su uvek govorili, naravno to je sad lična stvar kako to vidi, ali su uvek govorili da mi u reprezentaciji, barem iz Srbije i ja, sam bolji igrao u reprezentaciji nego u klubu. Mada ja tu ne vidim neke razloge, jer su medalje pokazivale i uspesi su pokazivali da to uopšte to nije bilo baš tako. Ali da, drago mi je bilo pobeđivati ne samo Italiju, nego i Tursku kada sam igrao u Turskoj, možda u Grčkoj kada smo igrali protiv Grka, sećam se u Ksantiju na nekim kvalifikacijama dole i sve. Ali opet, nekako, evo, iz ličnog nekog iskustva, meni je igranje protiv Rusije uvijek imalo neku posebnu draž. Ličnu posebnu draž nadigravanja svih onih gorostasa preko puta od preko 2.10, 2.15, Rusije kao jedne velike zemlje, koje je kao jedne velike super sile, ne samo u sportu, već i ovako, da ipak jedna mala država, jedna mala zemlja, jedna dosta jaka ekipa, ima snage, mudrosti i znanja da ih u većini slučajeva pobedimo. I to uvek se dešavalo baš na velikim takmičenjima, kada me je to puno značilo. Da li je to počelo, taj osjećaj, da li je to počelo, taj osjećaj u finalu olimpijskih igara 2000-te, da imaš prema Rusiji i prema takmičenju sa tom ekipom, ili se to javilo možda i ranije? Pa to se tokom karijere iskristalisalo i sve. Naravno, kažem, ne Rusija kao Rusija, ali Rusi su uvek bili najizazovniji. Mm-hmm. Uvek su te stavljali na neki način na najveće iskušenje, mm-hmm, znajući kako igraju, znajući njihovu snagu, a opet dozvoljavali tebi da izvučeš onaj maksimum lucidnosti i znanja koje imaš kod sebe i da u pravom trenutku uspeš da imaš mogućnost, da kažemo, nazovimo ga oružje, da im odgovoriš na tu njihovu igru i da na kraju pobediš. Negde sam pročitao, sad ne mogu da se setim tačno gde, ili sam čuo da u nekom emocionalnom smislu su tebi neke druge utakmice ostavile veći trag nego finale olimpijskih igara. Jesam u pravu? Da li sam dobro pročitao ili sam dobro interpretirao uopšte? Ne, lepo si pročitao i sve, svi mi ljudi prilikom pitanja koja ti je utakmica onako najbitnija i sve, svi očekuju da sad to bude
finale olimpijskih igara, da to sad bude, ne znam, neko finale Lige šampiona, da to bude... Ne, ja imam u svom životu možda nekih par utakmica za koje zaista mislim da su onako ostavile trag na meni. Mm-hmm. To su, evo, primer samo jedan, to je recimo kvalifikacije za olimpijadu, ja mislim da je to bilo 2008. godine za Peking u Izmiru. Mi smo igrali protiv Španije, gubili smo 2-0, u jednom trenutku smo krenuli na sve ili ništa. I uspeli smo da sa 2-0 i nekog rezultata u korist Španaca preokrenemo i u petom setu to pretvorimo u našu pobedu i kvalifikacije za olimpijadu. Ili recimo, 2011. godine evropsko prvenstvo u Beču, jeste, gde smo zaista... Situacija je bila da sam ja nakon polufinala sa Rusijom 3-2 i dosta onako iscrpljujuća utakmica u subotu, u nedelju, ušao u slačionicu pred utakmicu za finale, video pognute glave svih momaka koji su bili tada i sve i shvatio čemu se radi. I onda sam ono rekao, momci, evo, razumem vas, rekao, umorni ste, umoran sam ja. Ja sam čovjek od krvi i mesa, jer sam jedini tada ja bio poslednji koji je ostao od generacije 2000-te Sidney. Možemo da se dogovorimo, rekao, jednu stvar. Pomozite svima nama, ali i meni, da dođemo do rezultata 23-23. Znači da smo egal. Za sve ostalo ću ja razmišljati kako da završimo set pa i utakmicu. Ali ako mi dođemo u situaciju da bude 23-17 za protivnika, mi nema šansi uopšte. Mislim, što je realno. I cela ta utakmica, ceo turnir, ali nekako pogotovo ta utakmica, je bila u nekom duhu, kako da kažem, zezanja. U nekom duhu, šta god da uradimo i sve, ako nam krene super, ako ne, znaš, ono, ali da probamo. I kako je krenula utakmica uz tu neku opuštenu varijantu gde se u jednom trenutku, ako se sećaš, Nikić je radio iz klekove, mi smo se šalili, Italijani su tu poludili zašto on radi iz klekove. Mislim, cela ta neka priča koja se možda i nije videla na televiziji. Mi smo došli do te situacije i onda, ne znam da li se sećaš, jedan as, poen za nas, poen, pobedili smo, jedna dobra odbrana i poen moj u drugom setu, osvojili drugi set, treći set, još jedan as koji je poslednji poen pao u teren i sve to. Sve su to neke stvari koje su bile moguće jedino, svi zajedno, ali pod uslovom da smo došli do situacije da to bude negde egal igra do samog kraja. Reci mi samo, izvini da se vratim samo na kratko na tvoj odlazak u Italiju. To su jako teške godine za našu zemlju. Mislim, iskreno ti kažem, ne znam kad nisu teške godine za našu zemlju. Ali, da li ti osjećaš da u tom momentu imaš neko opterećenje prezimena, nacije, kako te gledaju ljudi i da li se to videlo i u Sidneju zbog svega što se dešavalo u tom periodu? Kako si ti osjećao kao Ivan Miljković iz Niša, Srbija? Ja sam tada imao potpisan ugovor to leto već sa Italijom i bilo je spremno sve da idem tamo. Tako da je osvajanje zlatne medalje u Sidniju bilo samo još jedna dodatna pozitivna stvar. Nikada u Italiji nisam osetio problem prezimena, nikada nisam osetio problem odakle dolazi. Tih godina smo mi još uvek za Italijane bili Slavi, odnosno Sloveni. Oni su sve nas nazivali tako. Kasnije je došlo do promena, pa onda da li si Serbo, Kroato i ovako, onako, ali njih smo tada bili sve jedna nacija, još uvek u govoru. Nikada nisam imao problema, još pogotovo zbog toga što sam se pojavio kao 21-godišnjak koji je imao osvojenu zlatnu olimpijsku medalju, zbog toga što Italijanima je životni san bio da na olimpijadi generacija 90-ih, Toffoli, Bernardi, Luketa, Cantagalli i svi ostali, nedostajala im je u celokupnom, da kažem, tom spektru medalja koje su oni osvajali, nedostajala im je zlatna olimpijska medalja. Možda i zbog toga su me još više poštovali, ne samo mene, nego još nas 7-8 koji smo tada u tom trenutku bili igrali u Italiji, su nas poštovali zbog toga jer smo Italiju na neki način, na žalost za njih, ali opet, pobedili u polufinalu i ostavili ih bez borbe za zlato.
U Italiji si ostao skoro 10 godina. Koliko, Ivane, je bilo? U Italiji sam ostao do 2008. godine. 8 godina. Da. Cela moja karijera je bila vezana za Italiju. Nismo ni razmišljali da idemo, da idemo van Italije. Kada pričaš, vi već pričaš o supruzi, je li tako? Pa da, mi smo tad zajedno otišli za Italiju. Bili smo tamo. I cela neka naša priča, da kažem, nije imala plan B van Italije. Bilo je to planova po Italiji tu, ali ne van Italije. I onda smo mi, 2008. godine je klub u Rimu, u poslednjem trenutku, znači bukvalno do 12. je ono, registracija igrača i kluba za narednu sezonu, oni se nisu registrovali i klub nije se takmičio iduće godine. Ja sam ostao bez kluba. Ja sam bio s reprezentacijom u Brazilu, sećam se, i kreću pozivi i nemam klub. Naravno, bilo je mogućnosti za Italiju, ali opet, pregovori su takvi i da kad znaju ljudi da si bez kluba i sve to, ipak je to druga cena, znajući da ako želiš da ostaneš i sve, onda te nude mnogo manje od onog tvog realnog. I zahvaljujući mojoj menadžerici u tom trenutku, Miri Poljo, koja je... Volio bih da malo nešto posle i ispričaš i o njoj, izvini što te prekidam, da. Zato što je značajna za tvoju karijeru, nažalost više... Da, ona je tada sarađivala poreklom iz Sarajeva, iz Bosne, došla u situaciju da bude u menadžerskoj agenciji u Bolonji za čuvenog Capicchionija, koji je između ostalog imao i Sašu Danilovića i mnoge druge značajne igrače koji su i Tonija Kukoča i druge. Ona je između ostalog počela tada da se bavi i odbojkom. U stvari, ona je bila ta koja je našla Lube kao spremnog da plati obeštećenje za mene i tako smo mi započeli našu uspešnu saradnju tokom godina. Vraćajući se na priču za moj boravak u Brazilu, neupisivanje u šampionat i sve, ona me nazvala i rekla: ništa se ti ne brini, sve ćemo mi to sad srediti, šta i kako. I onda nakon, ja mislim, dan ili dva me zove i priča ide ovako. Ona je imala dosta dobre odnose sa vlasnicima košarkaškog kluba Olimpijakos. Nazvala je čuvenu braću Angelopoulos i rekla: da li bi ti želeo da napraviš poklon odbojkaškom klubu? Jer Olimpijakos je jedna velika porodica, imao sam privilegiju i čast da budem u mnogim velikim porodicama sportskim širom Evrope, da budem njihov član, ali Olimpijakos i porodica su se naravno uvek pomagali jedni druge, kao i danas što fudbalski klub pomaže mnoge druge sekcije, 20 i nešto, ako se dobro sećam, možda čak i više. I u tom trenutku je igra sreće bila da je tadašnja devojka vlasnika kluba igrala odbojku. I on je nju preko puta stola pitao: e, samo da te pitam, nude mi nekog igrača za Olimpijakos. Kao: ali ti znaš? Ona kaže: ko je? I onda je on rekao: pa neki Miljković, odnosno Miljković. Rekla: uzmi ga odmah. I onda je on tako rekao: dogovoreno, sve ćemo srediti. I tako me ona nazvala i tako sam ja to završio Olimpijakos. Naravno, to je bio odlazak, apropo priče Italije, odlazak iz Italije. I jednom kada sam izašao iz Italije, na kraju sam ono, sam nastavio dalje. Ali da do toga možda nije došlo, pitanje je kako bi se stvari izdešavali. Jer prethodnu godinu sam bio u Rimu, prelep grad, imali smo planove za to, ali kao što kažem, planovi se menjaju i uvek treba imati A, B i C. Koja ti je najznačajnija utakmica u Italiji? Koja ti je najznačajniji saigrač u Italiji? To je ipak... I da li je Italija tebe formirala kao osobu u... naravno uz domovinu i tako dalje, ali da li te ona uobličila, da li te ona isklesala, da li te ona, ne znam, stavila u neki kalup? Znaš, u prethodnom periodu mi se par puta dešavalo i sve u nekim situacijama da mi ljudi kažu: da, imam italijanski pasoš, zaslužio sam ga plaćajući porez svih ovih godina u Italiji, zadovoljavajući zakone koji su potrebni da bi neko dobio pasoš. A šta ti kao ti tvoji Italijani te kao ne lažu? A ja njima kažem: lažu me i oni, ali me lepše lažu.
E kad, apropo te priče što si ti rekao, da, ja sam na neki način sa 20-21 godinom otišao u Italiju, ja sam stvoren po tom nekom njihovom, da kažem. Nisam stvoren, ali sam, eto, hteo ne hteo, bio u toj celoj priči, pokupio te neke njihove norme, načine ponašanja. Idealno ne postoji. Ja sam samo ono pokupio za šta smatram da odgovara meni onim nekim moralnim vrednostima o kojima su pričali iz detinjstva, iz porodice, iz celokupnog okruženja koje je bilo oko mene kada sam bio mnogo mlađi. Koja je najznačajnija utakmica? Koja ti je ostala u sećanju? Ko ti je najbolji saigrač? Ko ti je sada najbolji prijatelj od Ande? Najznačajnija utakmica je 2006. godina, odnosno osvajanje Scudetta u Italiji. To je bila najbitnija utakmica u mojoj karijeri, gde je to bio vrhunac, prvi Scudetto koji sam osvojio, vrhunac i za klub koji je do tada osvajao samo ovako, da kažem, kup, ali se pripremalo i znalo se da svake godine u tih par prethodnih godina smo bili onako dosta veliki kandidati za osvajanje, pogotovo što smo igrali petu utakmicu smo igrali u Pezaru, a Pezaro je grad Scavolinija, proizvođača kuhinja, koji je direktni konkurent Lube kuhinjama i gde se bukvalno u poslednjem trenutku, pošto se u zadnjem trenutku odlučivalo gde će se igrati peta utakmica, sećam se da je to bio na neki način marketinški trik, da ako se osvoji, osvojit će se kod kuće protivnika. Koliko god to zvučalo onako i sve, tako da i sa te marketinške strane njima to bilo dosta uspešno. 12-13 hiljada ljudi je iz te regije, odnosno iz Macerate i okoline, iz Marki, prisustvovalo u utakmici, zaista neverovatan doživljaj i meni je jako drago da sam eto i u toj utakmici imao zapaženu ulogu i na kraju čak bio je proglašen za MVP-a. A što se tiče saigrača, pa u kontaktu sam sa dosta njih, mnogi od njih su na raznim stranama sveta, da, većina njih je ostala u Italiji, baš pre jedno mesec i po dana čuveni Pasquale Gravina sa kojima sam igrao i sve, bio sam na promociji njegove knjige u Milanu, sa čuvenim liberom Mirkom Korsanom se i dan danas čujem. Sa svim ostalima se naravno viđam kad god su neki događaje, a to je više manje na svaka 2-3 meseca po jedan događaj gde prisustujem. Ipak je Italija tu relativno blizu od Švajcarske. Da li korektor treba bude najbolji prijatelj sa dizačem, tehničarom? Znaš kako, razmišljao sam i kad si već sad spomenuo igrača, da odgovorit ću ti na to pitanje, ali pitali su me ljudi, eto, to je neka ono stvar, šta bi bilo da smo Nikola i ja igrali zajedno u klubu? Nikola i ja nikada zajedno u klubu nismo igrali, a dosta dobro smo funkcionisali na terenu u reprezentaciji. Mnogi su govorili da kako vi to funkcionisate, mislim, ekipa kao ekipa, reprezentacija, ali kako mi funkcionišemo dobro, kako funkcionišemo dobro u reprezentaciji, to bi moglo da bude i u ekipi, ali eto, nikad nam se putevi nisu ukrstili. Voleli se, ne voleli se, zbog osobine tog posla, jer ipak igrati zajedno u ekipi je isto na neki način posao, mi moramo da funkcionišemo dobro, svi zajedno, a pogotovo taj odnos između tehničara i korektora, gde korektor je jedan od bitnijih igrača koji u većini slučajeva donosi najviše poena, a opet od strane tehničara dobija lopte u vrlo odlučujućim situacijama tokom meča. Reci mi za Grčku. U Grčkoj si takođe uživao, ako tako mogu da kažem. Zapravo ja nisam ni pročitao da ti je negde bilo loše. Nisam video, ali ako ti slobodno možeš da kažeš, e, pazi, nije, bilo je drugačije, vidi, kafa, dobro, uhvatio sam. Vidi, vreme nije baš... Vreme da se dopuni. Da. Vidi, nije kao baš bilo tako. Gde ti je bilo najteže? Apropo, i vraćajući se na ono, da uprostimo stvari. Ja sam upoznao veliki grad Beograd po dolasku iz Niša. U Italiji sam se, da kažem, razvio na neki način kao osoba. Grčka je idealna zemlja, pogotovo što sam ja bio tamo period 2008-2010. kada je nikad više para nije bilo i nikad se manje nije radilo, da budemo iskreni.
idealna zemlja da se provedeš i razvedeš. Istanbul, 2000. godine, 2010. godine sam ja otišao za Tursku u Fenerbahče. Da podsjetim samo, Istanbul je u tom trenutku bio jedan od tri grada preostalih kandidata za olimpijske igre 2020. Tokio, oni i još Madrid ili tako nešto je bilo ostalo, pa je zbog političko-bezbednosti situacije to ipak prepušteno nekome drugome, gde je zaista Istanbul bio sređen besprekorno, i dan danas jeste, za toliki grad zaista sređen, ali tada baš bio besprekoran. Istanbul je idealan grad za porodicu i za život, kao i generalno cela Turska. Uz par nekih izleta do Katra, gde zaista mislim da je naša kultura različita od te kulture tamo, ja sam se savršeno osjećao tih mesec dana koliko sam u par navrata boravio tamo. Ali ti nisi izabrao da živiš ni u jednom od tih gradova u kojima si bio, nego si izabrao da živiš u, to jest igrao, nego si izabrao da živiš u Cirihu. Pa, moja ideja je bila da u tom trenutku kada sam ja birao gde ću živeti, gde ću nastaviti i dalje, spletom nekih raznoraznih okolnosti, se na kraju ispostavilo da to je Švajcarska, Cirih. Ali moja neka ideja je bila da zašto da ne probam možda ili Kanada ili Amerika. Naravno, nekim kompromisom unutar porodice i troje dece u tom trenutku smo se ipak odlučili za neku zemlju koja je bila unutar Evrope. Cirih nam se, odnosno prvo ka Švajcarska, nam se ispostavila kao neka zemlja koja je opet na sat i 15 minuta, za razliku kao Italija i Grčka i Turska, sve su bile tu negde na sat i 15, sat i po vremena letom do Beograda, kao jedno od mogućih rešenja. Kao drugo, zbog u tom trenutku školovanja dece, kao verovatnoća i politička i generalno stabilnost zemlje kao zemlje, na osnovu svih zemalja gde smo živeli i boravili, su nam predstavljali opet neki pozitivan skor u toj nekoj računici. A opet, umeđu vremenu se i pojavila mogućnost da ja dobijem posao tamo i da, tako da splet nekih okolnosti su se poklopile, da mi na kraju se odlučimo i da odemo i nastavimo život u Švajcarskoj. Kao što sam ti napomenuo ranije, duže od par meseci mi nismo boravili što sami, što sa decom u Beogradu, tako da spakovati se i nastaviti negde dalje nije bio nekakav veliki problem ili veliki poremećaj u našem životu. Interesantno za Istanbul da si rekao da je grad koji ti je prijao i da je za porodicu, mislim da je to najveći grad u kojem si živeo. I ja nisam bio, ali sam čuo mnoge stvari, ali me interesuje nešto u vezi sa tadašnjim predsednikom odbojkaškog kluba, koji je sada predsednik fudbalskog kluba i koji je bio u Beogradu prošlog leta, gde niko nije znao da je u Beogradu, da razgovara sa Dušanom Tadićem o prelasku u Fenerbahče. Kakvi su tvoji utisci o tom čoveku koji je sigurno jedan od najuticajnijih ljudi u Turskoj? Mislim da je on lični prijatelj turskog predsednika i on je jedan od suvlasnika ili vlasnika kompanije koja takođe se naslanja na kućne proizvode Beko. Znaš kako, tokom svoje karijere, zahvaljujući kako uspesima na klubskom, tako i na reprezentativnom planu, imao sam prilike da budem u društvu, pa čak sa nekima i da pričam sa ljudima koji su jedni od bitnih ljudi ne samo u svojim državama, već i u celom svetu. Kako političara, tako privrednika, tako sportista, umetnika i raznoraznih drugih. To je neka prednost gde ti tri puta učešće na olimpijadi, zlatna olimpijska medalja omogućuje da ipak budeš u toj prostoriji, na tom mestu i sa tim ljudima tamo. Ali Koč je moj dosta dobar prijatelj
iako se to nigde ne potencira i ne govori, ali Koč je bio čovek koji je u trenutku kad sam ja otišao za Fenerbahče bio sponsor muško i ženske ekipe. Bio je u bordu tih glavnih ljudi u samom klubu. Igrom slučaja, eto, tokom godina se ispostavilo da je Fenerbahče jedna velika porodica, da izbor predsjednika dolazi do glasanja, da to je onako dosta komplikovan proces. Životni san Ali Koča je bio da postane predsjednik, da kažemo, fudbalskog kluba, pa samim tim i celokupnog sportskog društva. Da, ne znam da li je poznato, ako je to još uvek tačno, 25% turske berze su kompanije koje su uvezane sa Koč porodicom. Da li je to Beko, da li je to Grundig, da li je to Arčelik, da li je to milion drugih kompanija za koje se zna ili za koje se ne zna. Dosta onako pristojan, kulturan čovjek, normalan čovjek s kojim se može ono porazgovarati na raznorazne teme, čovjek koji mnogo voli Fenerbahče, čovjek koji obožava sport i čovjek koga zaista navijači uz sve, da kažemo, i probleme koje postoje unutar sportskog dela, da kažemo, fudbala i ostalih sportova i sve, a opet i uz sve radosti koje im je doneo, da ipak i zaslužuje veliko poštovanje. Kako možeš samo da proceniš kratko taj boravak u Olimpijakosu i u Fenerbahčeu u tom nekom rezultatskom smislu ili u igračkom smislu, pa čak eto, pomenuo si nešto i o gradovima, ali šta su tvoji utisci iz te 4 godine, ili tako? Pa što se tiče Olimpijakosa, mi smo te 2 godine, 2008, 2009, 2010, osvojili 2 titule i 1 kup. Drugi kup smo izgubili u tiebreaku 15-13. U tom trenutku je zaista odbojka bila na visokom nivou u Grčkoj. Panathinaikos je zaista ulagao dosta takođe novca i sve te utakmice i derbi su bili dosta neizvesni i dosta onako puni energije i adrenalina, što sam ja iskreno ono, mnogo voleo. Sa druge strane, Grčka i Atina su vrlo, vrlo lepo pozicionirane, tako da ja se sećam da sam bukvalno preplanuo išao na te utakmice finalne serije. Da, trebalo je da ostanem u Grčkoj posle toga, međutim, umeđu vremenu se to javio Fenerbahče i sve koje je to insistirao da budem kod njih od naredne sezone, tako da smo mi vrlo brzo to se dogovorili. Mogu da kažem da tokom moje karijere sam imao privilegiju ili opet sam zaslužio da ne moram da mi traže klub, već su klubovi tražili mene, što je u svetu sporta dosta velika prednost. Što se tiče Fenerbahčea, 5 godina sam bio u Istanbulu, prelepih 5 godina, azijskom delu gde smo živjeli je zaista i dan danas se vrlo rado vraćamo tamo, idemo tamo. Što se tiče odbojke, u tom trenutku ja mislim da smo osvojili dva prvenstva, 2 ili 3 kupa i 1 evropski kup. Nakon dužeg vremena smo i evropski kup uspeli da osvojimo. Celokupna organizacija i pripadnost kluba se osjeća na svakom koraku, pogotovo što sam ja živao na nekih 100 metara vazdušne linije od stadiona, pa sam svaku utakmicu na domaćem terenu mogu uživo da slušam sa mog prozora. Tako da je to isto ono neka lepa uspomena na taj period. A opet Istanbul kao Istanbul, ogroman grad, bukvalno se sve može naći u njemu, ima za svakoga ko šta želi, a opet voda je tu zanimljiva stvar, gde god sam ja igrao, uvijek sam imao vodu pored sebe. U Rimu, i sad si pored jezera, kao u Cirihu. Da, pa uvijek je neka voda bila tu, znaš, da. Tako da, eto, to je na neki način vezano. Izvini, hteo bih samo nešto da te pitam pre nego što jako me zanima i mislim da će gledalce zanimati tvoje čime se trenutno baviš, kako trenutno razmišljaš, tvoje iskustva i tako dalje, ali molim te pre toga, reci mi nekoliko stvari u vezi sa odbojkom. Reci mi kako tebi deluju tvoje igre u reprezentaciji, sa kojom emocijom i s kojim razmišljanjem gledaš na reprezentaciju u periodu dok si igrao? Zanimljive stvari vezano za
za reprezentacije jesu. Da sam ja možda, to nisam istraživao, ali sada pre jedno par meseci kada sam bio pozvan u Međunarodni olimpijski komitet da potpišem onaj čuveni tamo zid olimpijaca koji stoji sve, kada su me pitali za koje si ti reprezentacije igrao, meni je tu sinulo da sam ja možda jedini olimpijac koji je učestvovao na tri olimpijade za tri različite, sa jednu državu, ali sa tri različita naziva i sa dve različite himne. Znači, Srbija, prvo je bila Jugoslavija, pa onda Srbija, Crna Gora, pa Srbija. I naravno, umeđu vremena su se dve himne pojavile. Druga specifičnost jeste da pre ove Lige nacija koja se igra danas u odbojci je postavila ona čuvena World League, sećaju se ljudi toga gde smo mi ono dosta često tokom leta boravili po raznim mestima u Srbiji igrali ovo utakmice, da sam ja jedan jedini koji ima četiri titule MVP-a u tom takmičenju i jedan jedini koji ima tri za redom osvojenih titula MVP-a. Uz mnoge druge stvari, imam jednu sliku, tamo sam zbog nečega pravio, pa sam čak i iskoristio tu priliku da izborim 52 medalje na raznoraznim takmičenjima, što sa klubom, što sa reprezentacijom. Verovatno sam jedan od najuspešnijih i sportista i da kažem, odbojkaša na svetu. I mogu da kažem da smatram sebe za jako uspešnog i za nekog ko je dosta primio od tog sporta, koji zna dosta o tome, koji ima dosta iskustva i koji na neki način, u zavisnosti od prilike, bi želeo da sve to znanje, iskustva, poznanstva i sve to prenese dalje i ostavi to nekom. Pre nego što pričamo o tome da preneseš dalje nekome, ostaviš, da li možeš da mi kažeš svoj idealan sastav u odbojci? Nemam. Toga zaista nikad nisam imao. Niti sam sebi upoređivao, niti sam imao idola. Ja mislim da uvek sam se trudio da budem specifičan, uvek sam se trudio da razmišljam na svoj način. U većini slučajeva to razmišljanje možda bilo i se i odudaralo od nekog mainstreama. Ali opet, želeo sam samo da, naravno, kad god su me pitali, da tu svoju ideju obrazložim i da kažem zašto je, imajući u vidu uvek i razmišljajući uvek na srednje duži vremenski period. Nikako danas za sutra i sve, jer ako govorimo o nekom razvoju, planovima i sve to, ipak treba razmišljati i govoriti o malo dužim vremenskim periodima i prepoznati ono što je neminovno. Što će se desiti pre ili kasnije, ali ako već će se desiti i slažemo se da će se to desiti, onda bi trebalo da razmišljamo to pravcu. E onda stupamo na polje politike koja sve te postulate, sve te jednačine dosta meni. A kako čovek da se izmakne iz toga? Da li uopšte moguće iz toga da ostaneš u životu neko ko je nezavistan od politike? Pa u ovom slučaju kada govorim, tu govorim prevashodno na sportsku politiku, znaš. Jer i po agendi Olimpijskog komiteta i po statutima raznoraznih međunarodnih i nacionalnih federacija, politiku ne treba mešati u sport. Ali opet, sa druge strane, realnost nam govori da sport bez politike ne može. Ja prepoznajem sve to, ali opet, kažem, vodim se onom pričom da svi zaista sportisti, odnosno sportski radnici koji drže do pravih sportskih moralnih, odnosno sportskih vrednosti, će se ipak truditi da tu politiku drže na strani koliko god je to moguće i da ipak neke sportske stvari budu te koje će biti glavnije u celoj ovoj priči. Ne može se držati to po strani, sve je to dosta isprepletano, pogotovo na međunarodnom nivou. Ali ipak, kažem, dosta je to teško i razumem situaciju mnogih koji se nalaze u određenim situacijama da moraju da donesu neke odluke koje su možda na ovaj ili onaj način u suprotnosti sa tim nekim vrednostima. Ali kažem, na svakom sportskom radniku je da sam postavi neki svoj nivo ispod koga ne bi trebalo da,
da silazi, jer ali to je dosta teško, iz iskustva ti kažemo, i sve to zavisi od uspeha sportiste. Obrnuto je proporcionalno uspeh sportiste i neki budući njegov rad na bilo kojoj poziciji. Jer što si uspešniji, to si ostvario si uspeh u sportu transparentnošću. A transparentnost i politika ne idu, naravno ni sportska politika ne idu baš ruku pod ruku. Ali tebi je do ove situacije u kojoj si došao pomoglo i to što si radio na sebi ne samo kao odbojkašu, već i ja naprijed gledam tvoj CV na LinkedInu. Ti svake godine dodaješ još neku stvar u smislu edukacije i obrazovanja. Pa čak uključujući i stvari koje iziskuju mnogo vremena, iako si i čovjek koji se bavi poslom, iako si i suprug i otac troje dece. Ti uvek, ovo ne pričam kao nešto sad ja tebi povlađujem ili da ti sad hvalim, nego samo me interesuje kako uspeš da organizuješ vreme, mislim, kako uspeš sve to da postigneš. Jako teško, jako dobrom organizacijom, jako dobrom pripremom. Naravno, nije sve idealno, nekad se desi da trpi posao, nekad se desi da trpi, da trpi porodica, nekad se desi da ja moram da istrpim neke stvari. Ali, kažem, edukacija, informisanost i baratati, mislim, donositi određene zaključke, ja opet kažem, za mnoge ljude razumem, mislim, znam da su doneli tako jer su to doneli na osnovu određenih informacija. Ali ipak želim da saznam još mnogo više o tome, ne bih li mogao da ja donesem odluku da li je to moralo tako ili je to moglo možda drugačije. Teško je, znaš kako, pogotovo što između ostalog živim u takvoj zemlji u kojoj nemamo nikog da nam pomogne, nema babe, nema dede, nema babysitterka ili tako neko, gde smo mi na neki način ne primorani, ali eto, usredsređeni na našu decu i na celokupnu organizaciju, gde za sada to dosta dobro funkcioniše, se poklapa i zatvaraju se i krpe se te rupe. Ali kažem, da bi između ostalog i ta neka edukacija i shvatanje mi pomaže da razumem sport, da razumem ono što će se izdešavati u budućnosti i da predvidim na neki način u kom smeru i u kom pravcu će se to izdešavati i to ići. Za mnoge evropske i svetske, da kažemo, sportske institucije i sve, prepoznat sam kao neko ko razmišlja suviše komercijalno. Šta to znači? Daj mi neku ideju koju su odbili tvoju. Pa ne znam, evo, uzet ćemo za primjer Superliga u fudbalu, na primjer. Mislim, govorim za ceo nivo sporta, ali to će se kasnije, mislim, svi sportovi su na istoj ulici. Ako ostanemo u kući, mi ćemo biti najbolji. Ako sam u kući, ja sam ovde najbolji. A međutim, kad izađem na ulicu sporta gde su svi ostali, onda se tu vidimo ko je, gde i kako došao. Superliga u fudbalu sa kapitalom koji ulazi, koji će ulaziti sve. Možemo diskutovati da li je to dobro ili nije, ali neminovno je da će morati da dođe do određene transformacije unutar sporta u Evropi. Koliko god se evropski sportski model i sve što ide uz njega brani i želi da se zadrži, međutim, toliki je pritisak kapitala i američkog sportskog modela gde će morati doći do određenih promjena. Da li će to biti za 2, 5, 10, 15 godina, ja to ne znam. To je jedna stvar. A druga stvar je, svi sportovi se bore za jedan veliki kolač, a to su medijska i TV prava. Da, nema više od 24 časa. Ne može se napraviti milion novih kanala. Ljudi ima toliko koliko ima i opet će gledati više manje to što se gleda. Kolač se povećava vrlo sporo, a sve više i više sportova, pogotovo, na primjer, pickleball, padel, raznorazne modifikacije, basket 3x3 i ostali sportovi koji neminovno dolaze, koji će se boriti za taj kolač, a opet prilagođavajući se ovim današnjim generacijama i konzumaciji tog sadržaja tako kako oni to specifično rade.
komercijalizacija, odnosno prepoznavanje komercijalizacije sa, od strane tih ljudi, u mom slučaju jeste moja želja da se moj sport, odbojka, što brže prilagodi toj neminovnosti i da bude pripremljen za to, a ne da kad se pojavi, da se kaže da mi nismo bili spremni, nismo znali, nismo prepoznali. A sa druge strane, sam apsolutno protivnik da ostanemo zatvoreni u kući i da se mi hvalimo da smo najbolji. Ako se ja hvalim u mojoj kući da sam najbolji i sve to, to ne mora da znači da sam zaista napolje. Da sam zaista najbolji. Izađemo na ulicu sa ostalim. Molim te, reci mi, s obzirom da pratiš i sport, ali pratiš i svet, i svetsku politiku, pre svega ekonomiju, ako tako mogu da kažem, ili kretanja kapitala. Kuda ide svet? Kako neko iz naše zemlje, iz Srbije, kako neko iz srednje klase da se spremi za ono što će doći za godinu, 5, 10? Šta bi ti savjetovao čoveku da uradi sada? Znači, nisam ja neki veliki stručnjak i sve to. Ja jedino što mogu da govorim jeste za sebe i za neke svoje stvari koje sam ja uradio. Znaš, kao i svaki drugi finansijski stručnjak, svi će ti reći disclaimer. Znači, ovo nije finansijski savjet i ono sve. Svet će se dosta promeniti. Svet će ići sve više i više prema Aziji. Financije i svet kapitala i financije će tek dobiti zamaha u nekoj budućnosti pored Indije, pored celokupne Azije i razvijanja na toj teritoriji. Sigurno će doći do razvijanja nekih novih tehnologija i korišćenja novih tehnologija. Pričali smo malo pre ti ja i o blockchain i artificial veštačka inteligencija i sve ostalo što prati tu celu kombinaciju i naravno nadogradnju na sve to. Mnoge stvari će se izmeniti. Ulazimo u period kada dosta ozbiljna priča postaje vezano za kriptovalute i vezano za neke digitalne novce i sve ono što će biti oko toga. Ja zaista ne znam, ono što mogu da ti kažem i neko moje razmišljenje jeste, ako smo imali koronavirus, odnosno vrstu nepoznatog virusa, zašto ne bi imali sutra jedan digitalni virus koji će možda sa autonomnim vozilima i bankomatima i svima ostali paralisati celokupnu mrežu. Šta ćemo onda raditi? To je neko moje razmišljenje, u smislu razmišljamo neke opcije u budućnosti i kako mi da budemo spremni da odgovorimo na to. A opet, u nekom prostom primjeru i sve, naravno, zemlja, poljoprivreda, hrana, toga će uvek biti potrebno za tim. Ja se sjećam kada sam išao u školu, u osnovnoj školi smo učili da zemlja ima 5,9 milijardi stanovnika. Danas smo došli na preko 7 u nekih 20 godina. Ko zna šta će se desiti u sledećih 10 do 15, 20, 20 godina. Da li misliš da je obrazovanje nešto što uvek može da pomogne? Obrazovanje i, što bi se reklo na engleskom, networking, odnosno povezivanje. Odnosno imati kontakata sa ljudima iz različitih branši, sa različitim, da kažemo, backgroundom i sa različitim sa različitim obrazovanjem i svega onoga što su radili u životu. Mislim da je to prevashodno dosta bitna stvar, naravno, i informisanost i edukacija u cijelu tu priču. Hvala ti za pohvalu od malo prevezano za edukaciju i sve, ali ja zaista se trudim da ostanem, da pratim te posljednje trendove. Ti znaš da sam ja jedan od dvojice, pored gospodina Šurbatovića, završio u EFIN-u ovu akademiju za sportski, nazovimo ga, management. I da sam ja, između ostalog, i preko te obrazovne institucije došao do kontakata sa puno ljudi iz sveta fudbala, ali naravno iz ostalih sportova, pogotovo što su oni napravili jednu lepu stvar, a to je druženje svih nas, studenata koji smo završili bilo koje od njihovih tih kurseva i mastera, a ima ih zaista, zaista puno, gde sam ja baš prošle godine u septembru bio na prvom okupljanju u Bukureštu, gde je zaista bilo naravno dosta ljudi iz Srbije, ali iz celoga sveta. Naravno, i sam znaš, sa ovolikom visinom nije bilo teško da me ljudi i zapamte i prepoznaju, a i da budu zainteresovani da priđu i da razgovara.
Rekao si mi da kada si vodio decu neki dan u, u bioskop, da su te prepoznale, da te niko od dece nije prepoznao, iako njihova deca treniraju odbojku, uglavnom devojčice sada treniraju odbojku, vidim da je to fenomen u Srbiji, ali da su te majke prepoznale i da deca ne prepoznaju legendarne ljude iz sveta sporta. I kako je to na tebe utisak ostavilo? To bilo pohvalno ili te zabrinulo? Pa prva stvar je ono što je meni drago jeste da većina tih ljudi koji se ono priđu, jave se, predstave se, pozdrave se, sve, većina njih je poenta priče, hvala što ste nam ulepšali je detinjstvo ili jedan bitan period našeg života sa vašim igrama i sa vašim uspesima. To u većini slučajeva dolazi od strane roditelja, gde sa druge strane deca uopšte nisu zainteresovana za tako nešto ili jednostavno ne znaju. Niko ih nije uputio na to. Možda treba porazmisliti o tome i naravno tu treba biti dosta uključenih aktera, to smo i mi i sportisti, ne samo mi sportisti, nego uža grupacija sportista, to su nosioci nacionalnog priznanja za ostvarene rezultate u sportu, pa i Ministarstvo sporta, Olimpijski komitet, država, vlada, regionalni sportski savez i sve, jer ipak mislim da mi kao sportisti, pogotovo uspešni sportisti, noseći medalju i prikazivajući toj deci jedan film, možda od 5 minuta i zašto da ne jedno poludnevno ili dnevno druženje sa nekim od njih, možemo ipak da im prikažemo i pokažemo neke drugačije ljude. Opet ne možemo da namećemo da je to zaista pravi primer. Ima i dosta sportista koji nisu baš najbolji primer za decu, ali sa druge strane trebamo se truditi svi zajedno da prvo odredimo koje su te neke vrednosti koje mi trebamo zajedno da prenesemo drugima, jer nije cilj sporta osvojiti 2, 3, 5, 10, 15, 20 medalja na raznoraznim takmičenjima, nije samo to cilj sporta. Da, to je možda bitan, možda jedan od najbitnijih, možemo da diskutujemo na tu temu takođe, ali ipak mislim da masovnost, infrastruktura, dobri primeri, mlađe kategorije, zašto da ne, volonteri, ljudi sa posebnim potrebama i svi mi možemo na neki način svako preko svog sporta da ih povežemo i da zaista u pravom smislu reči, kao što se mnogi sportovi tu hvale time, a to je da smo jedna velika porodica, zašto da ne, da zaista te ljude i zaista sve nas uvežemo zajedno. Nije lako, ja znam da ono što se dešavalo pre 30 godina i dovući decu da treniraju bilo koji sport je bilo mnogo tada možda lakše nego danas, ali opet, savezi su tu zbog toga. Reprezentacije su tu zbog toga. Kako bih rekao, da ne prepuštamo sve slučaju, da onako karikiram i uprostim, da se nadamo da Tijana i Maja pred finale neće imati temperaturu ili će im biti loš dan ili će i da svi očekujemo da će samo njih dve uspeti da nam donesu uspeh. Naravno, sve se to može aplicirati na mnoge druge sportove. Posla treba, mislim, posla raditi na tome zaista ima puno. Da ima dece, pokazalo se da ima dece. Da li je to nastalo zbog toga zato što stvarno imamo talenta, pa su se kao talenti pojavili, ili je to, s druge strane, rad, sistem, priprema i organizacija, to je opet stvar da se vidi. Ali je činjenica, između ostalog, da mi, evo ja ne znam za druge sportove, ali za odbojku mogu da kažem koliko se ja sećam, za njih 5-6 godina u Srbiji nismo imali ni jednu utakmicu zvaničnu na bitnom takmičenju za recimo muško odbojkašku reprezentaciju, a svugde postoje priče da je to i uspesi sve su ređi i ređi. Naprimer, ne samo za odbojku i za mušku odbojku, nego i za, naravno, za mnoge druge sportove na kojima te utakmice, između ostalog međunarodne, prisustvo ovde znači. Sećam se, pre 10-15 godina svaki vikend svetske lige u po raznim gradovima u Srbiji su bili zaista
zaista dobro prihvaćeni, zaista su ljudi i željni reprezentacije, ali i željnih velikih i bitnih takmičenja. Između ostalog, dešavanja koja su u Srbiji u posljednjih par godina i svetska prvenstva koja se organizuju sa jedne strane, a sa druge strane i Expo 2027. godine, koji između ostalog ima i sport u tom nekom light motivu, šta bi se kako trebalo iskoristiti, je vrlo dobra mogućnost da se zaista pokaže istorija i uspeh srpskog sporta, jugoslovenskog, pa ono, kasnije i srpskog sporta, i svih nas koji su doprineli tome da Srbija postane zaista prepoznatljiva na sportskoj karti sveta, a opet i naši ljudi na raznoraznim položajima, institucijama, uvaženi kao ljudi koji zaista imaju znanje, iskustva i rezultata u sportu. Jedna stvar, ti ipak radiš kao trener. Znaš kako, reći ću ti vezano za to. Predno 4-5 godina, osoba koja se predstavljala da smo jako dobri i sve to je napisala članak gde sam ja postao trener u Švajcarskoj i taj članak se vrlo brzo proširio po novinama bez da me iko nazvao i da pita, a i sam znaš, nije teško doći do mene i sve. Da pita je li to isto, je li istina, je li to tako ili sve. Elem, to je zbog nekih interesa tada iskorišćeno, ali istina je da moje ambicije nikad nisu bile vezane za trenerski posao, upravo zbog toga što je to još teži posao nego posao igrača i zahteva čak i odvojenost od porodice i za vreme vikenda. Ja to zaista nisam želao. Međutim, da pače, u međuvremenu se naravno u kraju gde ja živim pojavila mogućnost za treninzima dve ekipe, dve različite grupe. Jedna grupa su dečaci ispod 18 godina. U jednom trenutku se desilo da ja, pošto je roditelji koji su se tu ispomagali na neki način, pa su malo trenirali jedni, malo drugi, u zavisnosti od mogućnosti posla, slobodnog vremena i sve to, da ja dobijem ono na neki način poziv da eto, u slobodno vreme kad budem mogao s vremena na vreme trenira. Meni se na prvom treningu tih dečaka pojavilo 18 dečaka, da, gde sam imao i malog i velikog, i debelog, i ovakvog, i znači, bukvalno ono, sve u jednome, gde sam ja zaista bio onako oduševljen i sve, jer to je nivo dečaka takav kakav jeste, oni svi rade, oni svi uče škole, oni svi imaju neke svoje obaveze, imamo i dođe onako trening čas slobodnog vremena, gde ja provodim jedan put nedeljno sa njima kad god imam mogućnost i ne putujem kad god sam u Cirihu. A sa druge strane, treniram grupu dama, to je ekipa koja se takmiči u petoj lokalnoj ligi, to su bivše odbojkašice ili da kažemo žene koje to vole odbojku, koje su nekad trenirale, sada rade i umjesto što jedan dan idu u fitness, one su odlučili da jedan dan dođu na trening od sat i po vremena, dva sata, od 25 do 45 godina. Mi se takmičimo, ja kao njihov, eto, trener, se takmičimo u petoj ligi. Cilj nam je da ove godine budemo prvi, uđemo direktno u četvrtu ligu i ako budemo to uradili, evo, ekskluzivno ti kažem, ja ću za taj ulazak u četvrtu ligu dobiti bonus, a to je suši večer. Dobro. Ne, meni je zaista drago da sam, mislim, ja sam između ostalo i prihvatio to zato što sam video da ne mora da se, mislim, kraj odbojkaške karijere neke devojke, pa i muškaraca, zašto da ne, završi time što će se ili se poroditi, ili će se udati, ili će se povrediti, ili bilo sve. Ne vidim razloga da im ta ljubav i želja se i kasnije nastavi, pa čak ne mora čak ni igrati neka liga, može se samo jedan put nedeljno ono trenirati koliko ja znam. Možda će me neko i demantovati, ali ja to u Srbiji za tako nešto još uvijek nisam čuo. Hvala ti mnogo na razgovoru. Mi smo nastavili ovaj razgovor, međutim imamo jedan sastanak za 32 minuta u drugom delu grada. Ti si motorom, pa će tebi biti nekako lakše. Reci mi samo za kraj, naravno, pre kraja, zahvalnost Merkur X Tipu, zahvalnost Vernjanu, zahvalnost partnerima. Reci mi samo za kraj,
Kakav ti je plan u narednih godinu dana i da li kroz taj svoj plan u narednih godinu dana možeš nešto nekome od nas da daš i neki savet kako se treba ponašati, da li treba planirati, u kojoj meri, izvini, ne zameri, ja stalno nešto pokušam da naučim i da čujem i nadam se da to može da koristi ljudima. Eto, to je. A slušaj, mogućnosti su svugde oko nas. Samo se treba, treba biti proaktivan. Treba tražiti. Niko ništa neće dati. Sve čovjek mora da se potrudi, da, barem je to neka moja diviza uvek bila, da moraš dati da bi dobio. Iako ti to možda u startu donosi, mislim imaš troškova i ostalih stvari, ali ipak sa nekim dobrom idejom i planiranjem i organizacijom će ti to na kraju doneti opet neku satisfakciju u budućnosti. Moji planovi za sljedeći godinu dana za sada su vezani za razvoj odbojke u Indiji, su vezani za putovanja po Americi i drugim nekim zemljama Azije, vezano za sportski konsulting i savjetovanje. Moji neki planovi su možda jednoga dana, zašto da ne, možda se bude u tih godinu dana pojavila neka mogućnost da se sarađuje sa Odbojkaškom federacijom svetskom, koja je vrlo, vrlo blizu mene u Švajcarskoj. Razgovaram sa svima. Imam dosta veliki krug i dosta puno poznanstava i sveta sporta, naravno, i sveta odbojke. Ja sam od onih koji je čvrsto uveren da pre ili kasnije će se pojaviti neka mogućnost da se na ovaj ili onaj način doprinese razvoju odbojke i naravno svih ostalih ljudi i činilaca koji su uključeni oko odbojka i oko sporta. Ne treba zaboraviti sve da je fudbal i Saudijska Arabija da su protresli ceo sportski, fudbalski, a i sportski svet. Ne bi me začudilo da od narednih godinu dana se nastavi sa tim dešavanjima i razvojem sporta u Saudijskoj Arabiji i u cijelom tom regionu tamo. Katar im je zadao zadatak, a nadam se da, pošto su Saudici mnogo veća zemlja i mnogo ljudnije i sve, da su oni taj zadatak ozbiljno shvatili i da će ozbiljno raditi na tome dalje. Izvini, samo za kraj, kada bi ti nekoga od ljudi koje si upoznao mogao da pitaš za neki savjet, ko su ljudi koji su ostavili dobar utisak na tebe bilo iz sveta sporta, bilo van sveta sporta, koga bi izdvojio nekoliko ljudi koji su baš onako te impresionirali? Znam da tebe nije lako impresionirati, ali znam da ceniš neke osobe. Pa ajde da kažemo, mislim, Ali Koč, predsjednik Fenerbahče, baš smo ga već bili spomenuli, što se tiče preduzetništva i što se tiče biznisa. Direktor marketinga FIBE, Frank Leaders, koga sam upoznao i sve. Onda Žuno, koji je direktor UEFA Akademije i sve, koji je to ostavio na mene isto dosta veliki utisak. Zaista, to su neki ljudi koji su na svojim pozicijama, prvo imaju velike ideje, prvo su ljudi koji puno rade i ljudi koji zaista misle da neke stvari treba pomerati i uvek raditi na tome da se uvek radi nešto više, bolje, zanimljivije, kako bi se naravno ostalo u trci sa ovim današnjim vremenom konstantnih promjena. Hvala ti mnogo još jednom. Nema na čemu. Slušaj, ja ne znam kakvi su bili ovi tvoji drugi sagovornici, sve, ja možda izgledam ovako dosta ozbiljan, jer ipak mislim da su ovo neke ozbiljne teme o kojima pričamo, ali opet sa druge strane ti mene poznaš u nekom drugom svetlu gde opet to ostavljamo za neko naše lično druženje. Jasno, ali kažem ti, znaš, meni je želja nekako kroz ovaj razgovor da bude interesantno, ali mi je još više želja da ljudi nešto, ako mogu, saznaju, znaš. Ja pozivam, to ono što nismo rekli, samo to ćeš ti verovatno i dodati kasnije sve to, samo pozivam sve sportiste sadašnje i sve da ne čekaju kraj karijere i da se onda zapitaju šta ću ja sada raditi, jer dok to traje ispitivanje šta sada raditi, se upada u depresiju. I onda se zove moj kum Gerić da tako rešava te probleme, nego da budu malo proaktivni i da kažu sebi sve to, nije to nikakav strah.
e, desit će ti se nešto, povredit ćeš se sve. Mm. Nego jednostavno da se interesuju, da uče, da čitaju, da nauče ono što ih zanima. Pa makar to bilo, ne znam, proizvodnja rakije, pa makar to bilo pravljenje igrica, pa makar to bilo, ne znam, pecanje, da ako je to nešto što ih zanima, da ipak posvete malo više ono vremena tome. Da su to neke stvari koje će mu u budućnosti doneti, kako da kažem, olakšat će im taj period tranzicije koji je neminovan i koji će se sigurno pre ili kasnije desiti. Ali opet, iz ličnog iskustva, a i slušajući Jack Ma koji je govorio u 20. se uči, u 30. se stiče iskustvo, u 40. se radi ono što se najbolje zna, a u 50. se na neki način ono prenosi znanje dalje. Ja sam još uvijek u 40. Da. Si upoznao Jack Ma? Bio u Beogradu? Nisam. Da. Hvala ti mnogo još jednom. Hvala ti. Bio je to razgovor sa Ivanom Miljkovićem. Izvinite, trajao bi duže, ali nas čeka brat jedne osobe koja je pominjala Ivana ovde, kad smo i dogovorili to viđenje. I eto, to je to. Do sledeće prilike. Pozdrav.